Zamah, udarac, izmah. Radi, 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 savi kolena. Znači, ti bi da budeš kao Ana I Jelena. Pa može, kada platiš članarinu, znaš. Tata, jer imaš 20 evra, treba mi za tenis. E, nemoj lupaš vratima, e, nemoj lupaš vratima, bre. E, ja vrata, bre, u redu je, u redu je. Nije u redu, bre. Your friend, kiss daddy also. Šalje mu poljubac. Gde mi je, dete? Nemaš prava da mi ga uzmeš. Pičko jedna nesposobna! Ubiću se večeras. Pomeri se malo. Nemam gde. Trno mi noga. Ne, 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 ne. Neću da pipam, ništa. Samo da gledam. 5 minuta I idem. Genijalno, tata, genijalno. Češ da mi daš par za film?